Miloš je pitao lokalce i koliko još imamo? 4 km do mesta koje se zove Bajina Bašta i onda tu negdje skrenemo prvo desno, možda još kilometar do tog vidikovca s kojeg možemo slikati. Napravili smo pauzu da popijemo kafu i da se restartujemo. Pred nama su bile lokacije koje oduzimaju dah i obećana nam je večera iz snova. Ok, sad ću preteran kada vam prodajem nešto. Ali to nije sve! Pogledajte do kraja videa i saznajte koje iznenađenje vas čeka! Bići cinematik, verujte mi. A počela sam da igram sa onim drvenim reketom koje je čija su žice napravljene od mačijih crevaca. Crevaca? What? Šalim se. Spavamo u istom kretu, gore. Kako mi je dobro što sam ovo snimio, ne? Fuck! Ne! Vratim te, svaki korak svako mnogo žuri. Kako se zove? Izvini sekund, kuća na Drini. Znaš možda gde je? Samo pravo, sad skrenje ti ide, to je samo pravo, vidi. Može slika. Može slika. Hvala, hvala ti puno, čao. Tako, šetaš ulicom, bio si, ne znam, kod drugarice, subota, ideš kući i zaustavite Brad automobil Pitt. Iz kog izlazi Brad kao Pitt. Glava. Ali nije Brad Pitt, nego Sića. Nego Sića. Onda i ti kažeš, izvini, jesi ti Julia Roberts, što se inače desilo. Ali nije Brad Pitt, nego Vugi Pri Pitt. Ajmo u babu da pitamo, ajde vidimo doći. Ajde, da ajde sad, ajde. A ona kaže, Saki! Možda se slikat s tobom sa fiksnim telefonom. Uuu, ono je lepo, brate. Uuu, je baš lepo, malo se smrdi, ali lepo je. Kako je dobro, brate. Želi smo da imamo što više prirode, osim same kuće na Drini, bili smo spremni za vodopade. Sad se malo raspitujem s lokalcima, mislim da možda ja se iznajmi kajak, zato što je baš lijepa voda. Međutim, nema, zato što je zima, da realno, brate, napolje je toplo, sunčano, baš je lijepo vreme, baš je vreme za kajak, a ono zima i nema nikog smisla. Sad je januar, čovječe, what? Drino vodo, plemenita međo između Bosne i između Srbije. Tu idemo? Ovdje idemo. Da. Ovdje idemo. Idemo ka Bajinoj Bašti, idemo desno, onda idemo opet desno na Knez Petrovu. Aha, znači idemo uzvodno. Gas je Vugi, bret. Sad te onako zakočimo i se deremo, bret. To sam jednom radio, znaš ako mi je bilo krivo, bret. Šta se moramo da uradimo, gledamo listu želja. I jedna od stvari je da čitamo sa dlana, kaže Radoš, pa ja to upravo radim. Da li možemo da prekrižimo i najgoru foru odmah, brate? Ja mislim da možemo. Stigli smo na vrelo. Ali neka maza prava, brate. Kako bi bilo smiješno, da? Ništa nisam uradio. O, što je Vugi uživao, gledaj ga, brate. Daj da se mazi čovjek malo. Ajde. Ovo je bilo, baš hoće se mazi. Wow, vidi, znači nikad nisam vidio ovako mazi. Znači ovo je ekstremno, ono nasilno se mazi s tom. Mogu da je ponesem, kao da li ona spada u 4 plus jedna osoba ili... Znate, baš je hladno.
Kako misliš hladno, zar ne treba da bude vrelo? Vrelo, vrelo. Aj kaži njima tu isto problem kako će da reaguje. Kako je hladno, zar ne treba da bude vrelo? Ovo nisam očekivao. Wow, ljudi, pogledajte ovo. Da li da ga vadim? Ma, vadi ga! Ljudi, ova reka inače ima 365 metara i zato se zove godina, tako no brainer. Wow, kako apel ninčuga velika, brate. Znači, osjećam se tako minijaturno i nebitno. Reka Vrelo ili godina. Najkraća reka u Evropi, a ovo smo snimili malo pre. Peručac. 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 Vugi, ako je daš ime, onda je tvoja mačka. Kako se ne, zove? Mačkama ja ne dajem ime. Ne, nije moje, kao mačke ne možeš da prihvatiš, one su samostalne životinje. Wow. Zvuči sektaški. Kada ne koristiš Google mape, uvek se nađeš u nepoznatoj situaciji. Naći pravog lokalca koji zna da ti objasni i da ti njega razumeš, to baš nije lako. Upravo smo promašili put, ali smo se snašli i vratili se nazad. Kako se zove silos u kom živi No Lifer Gamer? Kad? Silos Santos. Ja ne razumem. Šta je to, Los Santos, šta je to? Da, Los Santos iz GTA, iz GTA serijala. Mislim da smo otkrili ko živi u tom silosu. Siloš. Ne, moje ime je Miloš. Ne, ne. Znaš šta si ti? Šta? Tiloš. Ja ne znam idemo bolje. Jako se zabavljamo, ali ne znam gde putujemo. Sigurno je trebalo levo, ali... Da, levo. Že ih pitamo gde su Užice? Može, ali da se slikaš. Samo nemoj tako da ih pitaš, molim te. Kako da ih pitam? Ne, gde su Užice? Gde su Užicama? Ne. Gde je Užice? Kuda da idemo, znate možda? Ali ovdje lepši put. Baš, hvala. Da vidite i planinu. Vidimo se. Ajte, momci. Hvala. Ima i devojaka, hvala. Hvala. Da, road trip song, ili ima copyright? Snimi Vugija kako se radi. Ne znam kako da saznam. Sigurno ima neki cover, brate, koji neko svira u sobi koje mogu iskoristiti. Užičko kolo Branimir Đokić i Zoran Rakočević, kompozitor. Inače, video za ovo je... Adaptirali smo se. Odlučili smo da pratimo auto sa nadom da će nas odvesti do željene lokacije. Tamo ćemo da skinemo još jednu stvar sa liste. Pratimo crveni auto. Imam osjećaj da ide sporo, samo da bi zaobišli. Ako bude gledala lik s kamerom, je snima bit će još zanimljivije. Žena, ja sam gledala. Stvarno? Osim kad se šminke, da dobitiš. Idu iza nas. Možda i ona snima YouTube kanal. Bolje. Evo smo dost... Mama mobile. Failovali smo. Ja sam pojeljčao plan. Dobili smo ono što smo hteli. Večera. Bili smo gladni kao konji, lokalni specijalitet nikako nismo mogli da propustimo. Okej, čudaću. To je ono kao kad baba ode kod doktora i kaže: doktor, imam amneziju. Šta imate? Što imam? Ah, joj, zašto? Oh, ne, ja samo kažem. Udarite nečemu u glavu.
Pandrkom. Bojim se da ćeš da pandrkneš. Uzumiraš, a? To je jedan odrasli čovjek koji izumira u grašak. Matem ko si. Za nas su svi uživali, osim mene. Mene riba nije oduševila. Ne. Riba M skupa, M se ne moš najest, M teško jest. Ali ajde, valjda je zdrava i ima neku foru pa smo pojeli i to. A sad idemo, ili idemo sad nazad u Užice? Najstrmija ulica. Pa, ajja. Idemo u Rikvac, najstrmija ulica. O, o, će izgurati kola? Ne znam, brate, to će moći preći. Bugi, Bugi, izađi, Bugi. Nisam uopšte izađi. Majke. Ajde, izađi se s kola, ili ćemo polako u Rikvac? Ne, moram u Rikvac, znači reći. Kapiraš, moram da, ovaj... Dobri smo. Pa ne zove se džabe ova riba pastrmka. Ajde rešimo odmah, jer on najgluplju foru. Ajde, možeš ti to, možeš ti to. Ali ovo apsolutno nije najstrmije. Ona riba mi isplivala iz stomaka. Ovo nije bilo koji put. Aaaaaa! Aaaaaa! Clickbait naslov, potrošio sam sve pare na ribe. Uspone i panove. Okej. Okay. Ja bukvalno moram se istušiti. Pogled ove kamere se zove Pan. Niš samo Radošu je smiješno, a? Ponul, ej, nisam oko patike. Pantike! Vratili smo se u stan i odlučili smo da idemo do grada. Ugi je htio da odemo neki domaći lokal, a ja sam htio da klopamo. Urlagina kafana. Užicama imam da kažem da se ne kaže Užicama nego Užicu, jer ako kažeš Užicama postoje velika šansa da ćeš dobiti batine. Ali niko od nas do sad nije dobio batine. Ajde, Goksa, priča kako ti je polomio nos. Ovako. Stvarno? Pa vidiš ovo ovdje krivinu. Ovo je kao Užica, ove krivine i ulice. Kažeš, a dobro nije kao... Brate, ja sam dva put pao na svoj nos. Jednom sam pao direktno na nos, dakle, pao sam direktno. Moje ruke me nisu sprečile da padnem dole, nego sam direktno na nos. Čekaj, da si baš direktno na nos? Direktno na nos sam pao. Ja sam skontra se potukao. Da je direktno na nos pao? Da. Baš direktno. Direktno na nos. Koliko si puta to rekao? Kako tebi razbio nos? Ponos na kao pola nosa. Ovaj. Oh my god. I besno da nisam htjela da se branim i ovaj... Znaš ti možete sto da se preseča priča, ali nije family friendly. Ne, slušaj. I ovaj, ali ti ćeš da presečeš vjerovatno jer kao... Da mi vrati oko... Čuli smo nekoga da je Blue Moon najbolja pekar što tiče bureka i sad ćemo da testiramo to sve. Već jedan poen što radi 0.24. To je. Jep, jep. Daj. Da, ček, da fokusiram. Da podelimo ovo? Mi, ja mislim da Bugi hoće. Aj ti, ti mi daj svoje. Dobar, dobar. Aj, baš nije nešto što je. Hvala. Šta kažeš tiče na... Mnogo ljudi mi je rekao da je ovo najbolji burek u Užicama. To je stoje nekoliko ljudi. Užicu, znači, ah. Molim se, nemojte me ubiti. Fuck. Užici, Užicu, Užicu. Glavan burek nije nešto, znači, no žao mi je, dođite u Subotice, znaćete zašto. Nije dovoljno masan. Ali pita... Pita sa višnjama. 10/10. Burek sa mesom. Bitno je napomenuti da Skoki i Radoš nisu sa nama, zato što su oni starkelje. Što je pomo prozivam, znači? Ne, ovo je kao u narednom našem putešestviju treba da budu ti koji iniciraju nešto aktuelno, životodavno, živopisno, tako da... Petem, policija vidi kako reklo, ovo je šugat. Up, gde ste sam na polis? Stilistički odabir. Da tresim kadar. Snimi. Okay. Dete ima tetovažu, brate. Dete koje deli hot dog sa drugim detetom. Nije hot dog. Gledaj u pekarsku kajlu, brate. Kaži koji gas. Došao je kraj našem cirkusu za danas. Postali smo bliski i upoznali smo se bolje. Kako se osjećaš? Umorno. Mnogo smo pešačili danas. Bukvalno, izgledaš kao da si katapultirana i da si samo svetela negde.
na neku granu i da nikog nisi pogodila. I da tvoja sudbina je zapravo neispunjena. Misli da je to sve? E pa grešite! Sutra za samo 399 499 99,99 99 dobijete novu epizodu potpuno besplatno.